Poštovani gledalci, pratite Hroniku 25. salona knjige i grafike. Poslednji dan salona bio je rezervisan i za dodjelu sajamskih priznanja, ali i nagrada najboljima na ovogodišnjem konkursu za kratku priču. Evo kako je to izgledalo danas, poslednjeg dana 25. salona knjige i grafike. Jubilarni 25. salon knjige i grafike u Pirotu je završen. Poslednji sajamski dan 25. druženja Pirota sa knjigom i piscima bio je u znaku nagrada i nagrađenih. Organizatori salona knjiga uručili su tradicionalne nagrade izlagačima sajma, a dodeljene su i nagrade autorima najboljih kratkih priča na konkursu Doma kulture. Direktor Doma kulture Miško Ćirić, koji je budno pratio sva dešavanja prethodnih dana, više je nego zadovoljan ovogodišnjim sajmom. Mogu da kažem da smo u početku bili malo skeptični brojem posetilaca koje smo imali, međutim do kraja sajma smo se vratili na ono staro, verujem da je zaista bilo nekih tih 10.000 posetilaca koje posete naš sajam knjige i grafike. Mi smo se kao organizatori zajedno sa Narodnom bibliotekom potrudili da imamo svake večeri književno veče, imali smo druženje pisca sa decom. Mogu da vam kažem da je preko 800 dece prošlo kroz ovde na sajmu knjiga, što školskog, što predškolskog uzrasta, evo i čak su i danas dolazili, tako da zaista možemo da budemo zadovoljni negovanjem te buduće čitalačke publike. Organizatori su i ove godine nagradili izlagače na sajmu. Priznanje Sveti Trifun za kompletnu izdavačku produkciju pripalo je muzeju i galeriji grada Nikšića. I vrata našeg grada su široko otvorena za sve koji vide u tome smisao i naravno kultura je uvijek povezivanje, a knjiga je, kao što je jednom to Franz Kafka rekao, knjiga je, kaže, malj kojim razbijamo led u sebi, tako da knjiga nas povezuje i tako će biti, ja mislim, zauvijek. I još jednom hvala puno na divnom prijemu. Priznanje Loza za izdanje koje afirmišu knjigu dobila izdavačka kuća Only Smiley za knjigu Četvrto krilo i ciklus romana Slavomira Nastasijevića. Nagrada Šara za najbolji estetsko-tehnološki tretman knjige uručena je Ustanovi kulture Koraci iz Kragujevca. Priznanje je nagrađenima uručio gradonačelnik Pirota, koji ističe da je salon knjige i grafike veoma značajna karika u kulturnoj ponudi Pirota. Dakle, ako je neko sumnjao da u malom gradu poput Pirota može da uspe sajam knjiga, mislim da smo te predrasude konačno razbili. Posle 25 godina organizacije sajma pokazali smo da imamo i te kako potencijala da ovaj sajam i dalje organizujemo. Ja sam vam prošle godine obećao da ćemo se naći u novom sajamskom prostoru. Nažalost, kao što obično biva zbog nekih kašnjenja, zakasnili smo sa otvaranjem tog novog sajamskog prostora, ali sam gotovo uveren da će on zaista biti u sledeće godine u funkciji, da ćemo sajam knjige i druge sajmove koje imamo u planu organizovati u tom novom prostoru. Posebno mesto na svakom salonu knjige i grafike u Pirotu zauzima i kratka priča. Stručni žiri u sastavu Vule Žurić i Dejan Stojiljković proglasio je najbolje na konkursu Kratka priča Pirota 2024. Dobijemo priče iz skoro celog XU prostora, tako da može slobodno da se kaže da je ovaj konkurs regionalni. Nagrađene priče su, naravno, po mišljenju mene i dragog mog kolege Žurića, izvanredne, u rangu priča koje pišu već afirmisani i poznati pisci. Kao i svih prethodnih godina, ovo su zaista, verujte nam, najbolje priče. Lako smo ih prepoznali, u stvari nismo pronašli mi njih, nego su one pronašli nas. Prvo mesto i nagrada od 20.000 dinara pripala je Heleni Šćopulović iz Negotina. Drugo mesto i nagrada od 15.000 dinara pripala je Slavici Rakčević iz Beograda. Za treće mesto i nagradom od 10.000 dinara nagrađena je Ružica Tomić iz Pančeva. Izbor najboljih kratkih priča po ocjeni žirija objavljen je u publikaciji Najbolja kratka priča Pirota 2024. Moja snaja kaže: Đurđa, zašto ne bi pročitala bakinu pesmu na danu škole? A ona kaže: pročitat ću kad baka bude afirmisani pisac. E sad mislim da je momenat da i kažem da sam pomalo afirmisani pisac. Htela bih izuzetno da se zahvalim gradu Pirotu, Domu kulture Pirot i svima koji su inicijatori ovako jednog lepog konkursa na kome sam učestvovala. Iako su završeni dani knjige, mi u Pirotu nastavljamo da živimo sa knjigom i posle salona knjige i grafike, pre svega uživajući u delima koje smo pazarili na sajmu. Ove godine na sajmu je učestvovalo 20 izlagača. Za ona dela koja su nam promakla, tu je Narodna biblioteka, koja tradicionalno svoj fond upotpunjuje kupovinom najnovijih naslova na Pirotskom sajmu knjiga.
I tokom ovogodišnjeg salona za sve posetioce, kojih je bilo u velikom broju, organizovana je nagradna igra, a danas su izvučeni dobitnici 40 paketa knjiga. Evo na kraju 25. salona knjige i grafike, kao što smo obećali našim posetiocima, izvući ćemo 40 nagrada, knjigu u vrednosti od po 7.000 dinara. Vidite da zaista ima dosta kupona, samo da probamo da ih... Evo, prvu nagradu daje grad Pirot, znači knjigu u vrednosti od 7.000 dinara, a nagradu dobija Sonja Dimitrijević, broj telefona 064-3491. Druga nagrada je takođe nagrada koju daje grad Pirot, a nagradu dobija Veljko Zlatković, broj telefona 065-54021. Treću nagradu, takođe grad Pirot, nagradu dobija Vera Mančić, broj telefona 064-2790. I četvrtu nagradu, knjigu vrednosti od 7.000 dinara, daje grad Pirot, a nagradu dobija Anastasija Stanulović, broj telefona 063-8913. Petu nagradu daje Dom kulture, takođe knjige u vrednosti od 7.000 dinara. Aleksandra Matejić dobija, broj telefona 069-2921. Šestu nagradu takođe daje Dom kulture, nagradu dobija Luna Krstić, broj telefona 065-6925. Narednu nagradu dobija takođe darodavac Dom kulture. Ivana Stojanović, broj telefona 069-34723. I osma nagrada, darodavac i Dom kulture, dobija Milan Todorović, broj telefona 064-1489. Devetu nagradu daju izdavači na salonu knjige i grafike, a dobija Srna Krstić, broj telefona 069-334-63. Desetu nagradu daje Narodna biblioteka. To su izdanja koja biblioteka ima. Maja Cvetković, 063-435. Sledeću nagradu daje Muzej Ponišavlja. Petar Minčić, broj telefona 069-2383. Narednu nagradu daje Sportski centar. Sportski centar. Beba Kostić, broj telefona 061-28875. Turistička organizacija daje nagradu. Vao knjige u vrednosti od 7.000 dinara, a dobija Nikolija Stojanović, broj telefona 063-1939. Naredne tri nagrade daje Vodovod, javno preduzeće Vodovod i kanalizacija. Prvu nagradu dobija Jelena Damjanoska, broj telefona 064-22936. I narednu nagradu daje Vodovod, knjige u vrednosti od 7.000 dinara, a nagradu dobija Igor Vučić, broj telefona 064-3097. Još jedna nagrada koju daruje Vodovod, a nagradu dobija
Dušan Minić, broj telefona 064 19 26. Naredne tri nagrade dodeljuje javno preduzeće Komunalac. Prvu nagradu, knjigu vrednosti od 7000 dinara dobija. Danka Petrović, broj telefona 060 5244. Još jedna nagrada, darodavac Komunalac. Nagradu dobija. Ivan Đorić, broj telefona 062-8610. I narednu nagradu daje Komunalac, a nagradu dobija. Nataša Cvetković, broj telefona 060-555-38. Sledeću nagradu da je javno preduzeće Gradska toplana. Nagradu dobija Anica Potić, broj telefona 064-473. Zatim regionalna sanitarna deponija daje jednu nagradu. Boban Najdanović, broj telefona 063-7211. Naredne tri nagrade daruje Dunav osiguranje. Prva nagrada u vrednosti, knjigu u vrednosti od 7000 dinara i dobija Bojana Jovanović 066-5262. Još jednu nagradu daruje Dunav, knjigu u vrednosti od 7000 dinara. Dobija Andreja Krstić, broj telefona 063-493. Još jedna nagrada koju daruje Dunav osiguranje, a dobija Petra Pejčić, broj telefona 061-1966. Naredne nagrade daje Tigar Tires. Prvu od tih nagrada dobija Vesna Tošić, broj telefona 069-322-55. Takođe još jednu nagradu koju daje Tigar Tires. Andreja Kostić, broj telefona 061-688-0. Još jednu nagradu darodavac Tigar Tires, a nagradu dobija Nađa Krstev, broj telefona 064-306-61. I narednu nagradu daje Tigar Tires, knjige u vrednosti od 7000 dinara. Nagradu dobija Ekonomska škola Pirot. Ekonomska škola ima sreće, svake godine dobija neku nagradu. I sledeću nagradu daje Tigar Tires, nagradu dobija Jovana Georgijevski, broj telefona 069-449-68. Sledeću nagradu daje Televizija Pirot, nagradu dobija Nikola Petrović, broj telefona 061-615-70. Narednu nagradu daje poslastičara Rekord, broj telefona nagradu dobija Vukašin Đorić, broj telefona 069-44-52. Pool System daje nagradu, voucher od vrednosti, odnosno knjige u vrednosti od 7000 dinara. Nažalost, nemamo broj telefona. Ognjen Mitić, ne bismo znali kako da dođemo do toga, tako da nije validna.
Znači, nagradu koju daje Puls sistem dobija Dunja Stamenkov, broj telefona 060-314-16. Naredne četiri nagrade daje Dom kulture. Prvu od njih dobija Ines Mitić, broj telefona 062-25-6. Naredna nagrada koju daje, dodeljuje Dom kulture, a dobija Milan Zlatković, broj telefona 066-341. Još jedna nagrada koju daje Dom kulture, a nagradu dobija Kristina Đunić, broj telefona 069-3435. Poslednja nagrada koju dodeljuje Dom kulture dobija Aleksandra Mitić, broj telefona 064-29-65. I poslednje četiri nagrade dodeljuje grad Pirot, knjige u vrednosti od 7000 dinara. Prvo od njih dobija Pešić Sanja, broj telefona 062-25-99. Naredni poklon paket knjiga dobija Cvetan Takov, broj telefona 065-44-01. I poslednje dve nagrade koje dodeljuje grad Pirot. Pretposlednju dobija Dušan Potić, broj telefona 061-2624. I poslednju nagradu, knjige u vrednosti od 7000 dinara koju dodeljujemo na 25. salonu knjige i grafike, a dobija PPP grupa vrtića Neven, vaspitačica Marija Stanković, broj telefona 064-1934. E pa, mislim da je ovo i najlepše za kraj 25. salona knjige i grafike. Obavestit ćemo dobitnike, od ponedjeljka ćemo ih obavestiti, u četvrtak bi trebalo da bude dodala nagrada u holu Doma kulture. Svi će biti na vreme obavešteni, tako da, kažem, ovako smo na najbolji mogući način podelom 40 paketa knjiga priveli kraju 25. salon knjige i grafike. Dani knjige jedna su od manifestacija po kojoj se Pirot prepoznaje širom Srbije. Dugogodišnji organizatori salona su Dom kulture Pirot i Narodna biblioteka pod pokroviteljstvom i uz podršku grada Pirota. Sa gradonačelnikom Pirota na kraju ovogodišnjeg jubilarnog salona razgovarao je kolega Vladimir Veljković. Dobro reči s moje strane, ja sam Vladimir Veljković, a vi pratite poslednju ovosezonsku hroniku 25. salona knjige i grafike, dakle jedna od najstarijih kulturnih manifestacija u našem gradu, doživjela je praktično, kako se ono kaže, srebrnu svadbu, srebrni jubilej, 25 godina postojanja, zaista vredan jubilej, nadamo se da će ovaj sajam zaista biti poslednji u ovom prostoru, s obzirom da je najavljeno da će se seliti u novi sajamski prostor u našem gradu, a mi već tradicionalno razgovaramo sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem o tome kako izgledao sajam, ali i o brojnim knjigama. Pre svega, zaista hvala vam na vremenu koje ste izvojili ovog puta za naše gledalce i na samom početku naravno da vas pitam kako vam izgledao ovaj jubilej 25 godina praznika knjige praktično u našem gradu. Hvala i vama i svim medijima koji pratite sajam. Ja mislim da je to jedna uspešna simbioza, izlagači, publika, čitaoci, pisci i naravno mediji. Bez svih ovih aktera, da tako kažem, nema uspešnog događaja, pa nema ni uspešnog sajma knjiga. Ja mislim da smo mi svim nevernim tomama u Srbiji pokazali da u jednom malom gradu poput Pirota može da se organizuje uspešan sajam knjiga i to sam taj jubilej od 25 godina i pokazuje i dokazuje. Dakle, 25 godina organizacije sajma knjiga od prostora kao što su hol Doma kulture, hotel koji je prokišnjavao, kao što se svi sećamo na jednom sajmu knjiga, pošto su bile velike padavine sa onim najlonima, do ove hale koja je u potpunosti opravdala prostor da može da bude sajam.
do eventualno, nadam se, sledeće godine i namenskog prostora za sajmove, da vidimo da li će taj prostor odgovoriti velikim izazovima kao što je sajam knjiga, kao što je sajam peglane kobasice. Raduje me činjenica da i dalje ima veliki broj publike. Kao što smo čuli od direktora Doma kulture, broj posetioca sajma je na nivou prošlogodišnjih koji je bio skoro rekordan. Dakle, pominjemo čak negde blizu 10.000 posetioca, 1.000 i više dece koje su pratile organizaciju nekih večeri namenskih za decu. Dakle, sajam knjiga kao jedna bazna kulturna manifestacija u gradu sa kojom počinje naša godina i organizacija nekih događaja i ispunio ove godine očekivanja. Sada, iz nekog mog iskustva, razgovora sa piscima koji su bili ovde, a zaista bilo je sjajnih pisaca ovde, bio je upravnik Narodne biblioteke Srbije, Vladimir Pištalo, koji je meni sam rekao u jednom trenutku dok smo razgovarali onako poluprivatno, da je ono što je fascinantno da postoji kontinuitet. Novi Sad i Niš nemaju 25 godina kontinuiteta jednog sajma koji traje u određenom periodu, dakle nema pomeranja, nego to je taj period. Da, mi baš pričamo danas o sajmu knjiga kad je Sveti Trifun, popularna za Rezoja, i mi smo podobno ustanovili i nagrade izlagačima vezane za, glavna nagrada je Sveti Trifun, druga nagrada je Loza, dakle to je termin kada mi održavamo sajam i unazad 25 godina se držimo tog termina, što je dobro. Ljudi mogu da prave planove jer znaju da će i sledeće godine u tom istom terminu biti sajma i što se tiče pisaca i što se tiče izlagača. I mene raduje, i to ste lepo uočili, da je veliki broj eminentnih pisaca prošao kroz Pirot, što predstavljajući svoju knjigu, što otvarajući sajmove, da se postavimo da je tu bio i Matija Bećković i Vladimir Pištalo, i da ih ne nabrajemo sad. Goran Petrović, koji je meni posebno draga, i mnogi drugi, Goran Petrović, koji je čak bio i u žiriju za kratku priču, kao što su sad Vule Žurić i Deksa. Ne, Goran Gocić je bio u žiriju. A Goran Gocić, izvinjavam se, jeste, tačno. Dakle, mnogo eminentnih pisaca je prošlo kroz Pirot i to obogaćuje naš sadržaj u kulturi. Sada i konkurs za kratku priču je postao, kao što smo mogli da čujemo od zaista eminentnih ljudi koji su članovi žirija, postao svojevrstan fenomen, s obzirom da se sve više ljudi javlja i to sa sve različitih prostora. Da, jeste. Pirot nekako postao prepoznatljiv na mapi i po tome. Pričali smo o tome i prošle godine i zaista ne jenjava interes za konkurs za kratku priču Doma kulture iz Pirota, što je stvarno fenomen. Da se javljaju ljudi iz cele Srbije, iz Beograda, iz Vojvodine, kao što smo sad čuli, javljali su se ljudi iz Makedonije. A ja sam malo u šali, ali malo u zbilji pričao sa žirijem, odnosno sa Vuletom i sa Deksom, o tome da ćemo imati sledećih godina izazov da i veštačka inteligencija počne da priče, da piše kratke priče. Ja se uopšte ne zezam. Ja sam, pošto je to aktuelno, malo testirao veštačku inteligenciju, čak sam dao neku svoju radnju, neke kratke priče i verujte mi, napisala je veštačka inteligencija kratku priču. Ne može to još da se poredi sa pravim pisanjem, ali bojim se da ćemo za par godina imati ozbiljan problem da žiri razluči ko je pisao, ko je pisao kratku priču. Oni su svesni tog izazova, čak Deksa kaže da je o tome i pisao i nadam se da ću uspeti da pročitam taj tekst. Dakle, knjiga je preživela mnogo toga, preživela je pojavu računara, pojavu elektronskih knjiga, pojavu izdanja novina na internet portalima, preživjela je mobilne telefone, nadam se da će preživjeti uspešno i veštačku inteligenciju. Da, mada je to ozbiljan izazov, možda i najozbiljniji sa kojim se suočava književnost. Dobro, da vas pitam sad, protekla godina bila izborna, svi znaju to, a jeste vi imali vremena da čitate? Obično pričamo o tome. Pa i meni je i to drago što pričamo o tim knjigama, ne da bi se ja pravio važan, mada možda to nekom tako i zvuči, nego da bi možda ukazao nekom šta treba da pročita iz ugla mog posmatranja. Ja sam prošle godine nekako sticajem okolnosti najviše čitao u proteklih 15-20 godina, izuzev od septembra do pre desetak dana, ali dakle početkom godine i tokom leta sam dosta čitao, negde u prosjeku jedna knjiga mesečno. I ako se sećate, na prošlom sajmu kad smo završavali sajam, ja sam rekao da me čekaju dve velike knjige i dobre knjige, to su Semper Idem i Istočno od raja.
Semper Idem je ovo izdanje. Ja hoću da kažem ljudima da je Semper Idem knjiga Đorđa Labovica, da mi je predložio da pročitam tu knjigu sekretar stalne konferencije gradova i opština, moj dobar drug, na jednoj večeri. Da nisam čuo ranije bio za tu knjigu, naravno nabavio sam je i oduševljen sam knjigom. Nažalost, Đorđe Labović je preminuo 2004. godine, a nije stigao ni da napiše zadnje tri poglavlja u tom svom romanu. On je jevrejin srpskog porekla, da tako kažem, rođen u Somboru, živeo na relaciji Sombor, Zagreb, Subotica, Budimpešta, imao je baku Nemicu, dosta zanimljivo, deda jevrejin, baka Nemica, i knjiga se zove Semper Idem, što znači uvek isto. I on je to po njegovom pamćenju, kada ga je baka vodila u crkvu, na jednoj crkvi iznad vrata je pisalo Semper Idem. On je pitao baku šta znači Semper Idem, a ona mu je odgovorila to znači uvek isto, a on je ovu knjigu napisao aludirajući na to da je zlo uvek isto. Pošto je preživeo Auschwitz i Mauthausen, kao 14-godišnjak, kada je izašao iz logora, vidio je da je preko 40 članova njegove porodice bilo ubijeno, nestalo u tom vihoru rata i jednom pohodu uništavanja Jevreja. Kada je počelo ovo ludilo kod nas u zemlji, 90. godine, on je pobjegao iz Srbije, otišao u Izrael i rekao uvek isto, Semper Idem, vratio se 2000. i radio na svojoj knjizi, i to je jedna hronologija njegovog detinjstva, odlično napisana. Ja knjigu našeg pisca skoro nisam bolje čitao, inače je poznat po tome da je scenarista Walter Brani Sarajevo. Evo da ljudi znaju da smo gledali njegov film, ali nažalost nije napisao zadnja tri poglavlja u romanu. Kažu da je ovo jedini legitimni naslednik pisanja kakav je Danilo Kiš imao kada je pisao o tom nekom jevrijskom pitanju. To piše na zaleđeni knjige, da ga upoređuju sa Danilom Kišom. Ja nisam kompetentan da o tome sudim, ali mogu svima da preporučam ovu knjigu. Svima kome sam dao ovu knjigu su oduševljeni. Inače sam je poklonio, na primjer, organizatorima izložbe i svih onih događanja koji smo imali prošle godine u martu oko progona Jevreja. Ta tematika me i tad zainteresovala. Ljudi iz Društva istoričara Srbije, odnosno Pirota, kao što su Davor, kao što je Peđa, kao što je Vladica Tošić, poklonio sam im ovu knjigu i su me ta događanja iz marta 2023. sa sećanjem na mart 1943. godine, sa dolaskom gospodina Izraela Levija, sa dolaskom ambasadora, sa dodeljivanjem medalje pravednika našim potomcima, potomcima Ljube Ljubenovića, postakle da malo čitam o tom, ponovo čitam o Drugom svetskom ratu i o događanjima Jevreja, i zaista je to fascinantna istorija tog naroda. I kažem još jednom, knjiga za svaku preporuku. I slično je tu, ja sam izabrao, posle me to postaklo, Tetovažer. To je knjiga koja je skoro izdata, o čoveku koji je takođe preživao Auschwitz, a njegova dužnost u Auschwitzu je bio da tetovira brojeve svojim sunarodnicima, svojim prijateljima. Govori o ljubavi između njega i jedne žene koja je takođe došla u logor Auschwitz. Oboje su preživjeli u Slovačkoj. Iz Slovačke su, odnosno, deportovani u Auschwitz, pa se vratili u Slovačku. Zanimljivo je da je rađena po istinitom događaju, da je pisala Heather Morris, koji je australijski pisac, i da taj čovek, Lali Sokolov, nije hteo da priča o tome dok mu žena nije umrla, bojeći se da će ga njegovi sunarodnici malo pogrešno gledati, zato što je na neki način, kako da kažem, imao sitne privilegije u Auschwitzu zbog toga što je bio tetovažer. Ali knjiga za čitanje interesantna, susreti njegovi sa doktorom Mengeleom, i tako dalje, tako dalje, da ne pričam. Dakle, vrlo interesantna preporuka za čitanje, vrlo interesantna tematika. Sada kada pričamo o Jevrejima i o svemu tome, i sledeća knjiga se na neki način zaista naslanja na čitavu ovu priču, ali u pitanju je jedan zaista od najvažnijih i svetskih i istorijskih i političkih ličnosti, Šimon Peres, čovek koji je dobio Nobelovu nagradu za mir zajedno sa Jaser Arafatom, no ovde nema mesta za male snove. Ja sam ovu knjigu poklanjao, poklonio sam je i tebi, poklanjao sam mojim kolegama, zato što je ovo, da kažem, jedan vodič kako je čovek uspeo u životu ni iz čega. Rodio se u Poljskoj 1923. godine, umro 2016. godine i svoju autobiografiju napisao u 1993. godine. A čitavih 70 godina je bio na nekim
funkcijama u Izraelu, ministar spoljnih poslova, vojske, saobraćaja, infrastrukture, više puta premijer, dobitnik Nobelove nagrade za mir. Evo sad neka veza sa događanjima u Izraelu, trenutno sa Hamasom. Dakle, on je uspostavio mirovni proces između palestinske oslobodilačke organizacije, čuvene PLO, i Jasera Arafata, tadašnjeg premijera Jicaka Rabina, koji je odbijao da razgovara sa PLO-om, i taj sporazum se desio septembra 1993. godine na travnjaku u Beloj kući uz prisustvu Billa Clintona, i postoji na internetu, neke ljudi pogledaju, ta čuvena fotografija rukovanja Jicak Rabin, Jaser Arafat, u pozadini Bill Clinton i Šimon Perez, on priča o tome. Ono što je dosta zanimljivo, priča o tome da su godinu dana kasnije, naravno oni dobili Nobelovu nagradu za mir zbog toga, ali godinu dana kasnije, negde 95. godine u julu, kreću sa jedne strane protesti protiv tog mirovnog sporazuma, sa druge strane velika podrška tom mirovnom sporazumu. Šimon Perez predlaže premijeru Jicaku Rabinu, iako su bili iz različitih stranaka, ali postali su veliki prijatelji, da organizuju veliki miting u Tel Avivu. U Tel Avivu organizuju veliki miting gde 100.000 i više pristalica tog mirovnog sporazuma izađe kao podrška njima, a na kraju tog mitinga premijer Izraela, tadašnji premijer Jicak Rabin, biva ubijen atentatom od nekog jevrejskog fanatika koji se protivio tom mirovnom sporazumu. To treba čitati. Dakle, mi smo, nažalost, kao država prošli ubistvo premijera, ali kao što vidite, u Izraelu je bilo ubistvo premijera i to fanatika. Te noći Šimon Perez kaže, nisam znao gde sam, a ljudi iz kabineta kažu, sad moraš ti da budeš premijer. I tako dalje, tako dalje. Da ne dužim u knjizi, možda samo da napomenem još lepo svedočenje o operaciji Entabe. Tada je Šimon Perez bio ministar vojske, kada je otet Air France-ov avion na putu od Tel Aviva ka Parizu, i kada su otmičari aterirali u grad Entabe, to je blizu jezera Viktorije u Ugandi, a tada je na vlasti u Ugandi bio Idi Amin, jedan domaćin za otmičare. I sad zamislite vi 3000 km daleko, stav Izraela da nikada ne razgovara i pregovara sa otmičarima, vi treba da oslobodite taoce, i Šimon Perez priprema vojnu operaciju u gradu Entabe, 3000 km daleko od Izraela, i ta operacija je uspela. I samo još jedan detalj, vođa te operacije, koji je jedini poginuo od ljudi koji su bili vojnici, je bio brat sadašnjeg premijera Benjamina Netanjahua, koji vodi ove operacije protiv Hamasa, i čak ja mislim da tu ima nečeg ličnog. Dakle, brat mu je bio vođa te operacije, jedini poginuo, Benjamin Netanjahu postao 2016. godine premijer, još uvijek je premijer, i kao što vidite sad vodi ove operacije protiv Hamasa. Nije više PLO, ali je Hamas. Tako da knjiga i naslov ovde nema mesta za male snove, pogotovo ih nije bilo u Izraelu, je po meni moto za sve koji se bave politikom. Da li su predstavnici mesnih organizacija, mesnih zajednica, da li su premijeri ili državnici svetskog nivoa, kao što su predsednici Amerike ili Rusije, nemate mesta za male snove kad vodite neki narod ili neku instituciju. Još jedan čovjek koji je imao zaista velike snove, političar i Nobelovac, s tim što on nije dobio Nobelovu nagradu za mir, nego je dobio za književnost, ali Winston Churchill, zaista jedna od najfascinantnijih ličnosti 20. veka, mit praktično 20. veka. To je knjiga Dani slave i očaja, ja sam je dobio na poklon od direktorke gimnazije, i kad sam video da je knjiga od nekih, koliko je ovo strana, nekih 600 strana, a radi se o prvoj godini mandata Winstona Churchilla, 10. maj 1940. 10. maj 1941. godine, ja kažem sam sebi, a šta ću sada čitam knjigu od 600 strana o prvoj godini mandata Winstona Churchilla? I dugo je stajala po strani, smatrujući da ako čitam nešto, čitam malo ozbiljniju priču o Churchillu, koji je, slažem se sa tobom, jedan od najvažnijih lidera posle Drugog svetskog rata Evrope sigurno, ako ne i sveta, koji je preokrenuo tok Drugog svetskog rata, koji je dobio Nobelovu nagradu, kao što si rekao, za književnost, a ne za mir ili za politiku, koji je, odmah da kažem na početku, izgubio izbore, a pobedio Hitlera. Znači, čovjek koji je preokrenuo tok Drugog svetskog rata,
koji je došao da bude premijer kada mu je kralj George VI ponudio da bude premijer u osvit početka Drugog svetskog rata, a ima je 65 godina, koji je rekao Englezima da nikada nećemo odustati od toga da branimo svoju zemlju, da nikada nećemo sarađivati sa Hitlerom, da nema predaje, i uspeo je i Ameriku da uvuče u Drugi svetski rat Roosevelta, odnosno američkog predsednika, izgubio je izbore posle Drugog svetskog rata, odnosno 45. godine, ali se vratio, na sledećim izborima je pobedio, i to je, nije najfascinantniji, ali interesantan detalj. Interesantni su detalji da su oni preživjeli bombardovanje, evo ponovo neki spoj sa nama, 57 noći neprekidnog bombardovanja i još šest meseci posle toga neprestanog bombardovanja Londona i Engleske, je Hitler po nalogu, odnosno po savetu Josefa Goebbelsa, koji je bio ministar za narodno prosvećivanje i propagandu, mislio da će na taj način urušiti integritet i popularnost Čerčila, da će ga smeniti unutar same vlade i parlamenta i da će na taj način potpisati primirje sa Engleskom i da može da se posveti Rusiji. Čerčil to nikada nije uradio, nego je uveo i američku pomoć u Drugi svetski rat, pobedio. Zanimljivo je po meni da su imali, da je jedna od prvih odluka Čerčila bila da napravi ministarstvo za proizvodnju aviona, jer je shvatio da samo na nebu može da tako kažem, odbrani ili parira Nemce, da je napravio ministarstvo za informisanje, koji su imali jednu instituciju za masovno posmatranje, ali vidite, to nije bilo ono špijunska organizacija, nego su pozvali volontere širom Engleske da pišu dnevnike i da na bazi tih dnevnika koji su bili javni ispituju šta to ljudi misle o vladi, o problemima, šta ih muči. Obilazio je stanice metroa da vidi čistoću, jer su se tamo ljudi krili, i tako dalje, tako dalje. Da ne davim, kažem, kad sam počeo da čitam, nisam mogao da stanem. Kao što vidite, mnogo toga sam i zapamtio, jer je knjiga zaista za svaku preporuku, a na kraju krajeva svi treba da pročitamo nešto o Čerčilu, o čoveku koji je obeležio 20. vek. Promenio, preokrenuo tog rata. I još samo ovo da kažem, on je ubedio Roosevelta, koji je tad imao izbore. Tradicionalno su u novembru, znate i sami, 4. 5. novembra u Americi održavaju izbore, koji se plašio da uđe u rat dok se ne završe izbori, jer je njegov protiv kandidat upravo to i pričao. Roosevelt će vas uvesti u rat, naši Amerikanci će da počnu da ginu, itd. I po meni tad je uvedena nova doktrina Sjedinjenih Američkih Država o odbrani, koji dan danas traje, a to je uveo Roosevelt, da se bezbednost Amerike brani daleko od Amerike. Bolje da branimo bezbednost Amerike u Engleskoj i u Evropi, nego da na tlu Amerike, i zato su doneli zakon o zajmu i najmu, kada su pružili praktično neograničenu finansijsku i vojnu pomoć Engleskoj i saveznicima, što je promenilo Drugi svetski rat. Nešto slično kao što sada vidite rade u Ukrajini. Dakle, sve ove paralele koje se danas dešavaju u svetu politike, nažalost i u ratnim sukobima, i te kako imaju korena u nekim stvarima koje možemo da pročitamo, koje smo kao civilizacija doživjeli. Još jedna obimna knjiga i još jedna poprilično kultna knjiga, verovatno tome je doprinao i čuveni film Priča, dakle, Istočna od raja, Johna Steinbecka, jednog od, pričamo sada o Amerikancima, jednog od zaista najznačajnijih američkih pisaca. E, to je već knjiga koju oni ljudi koji čitaju klasike, a i o tome smo pričali ja i ti unazad par godina, da smo se posvetili klasicima, jednostavno moraju da pročitaju. Ono što ja malo volim i na engleskom da kažem, iako ne govorim puno engleski, to must read before to die. Before die. Znači, morate da pročitate pre nego što umrete. Napisana je 1952. je zaista, što reče ti, kultna knjiga, klasik, Steinbeck, možda poznatija po filmu, iako ne zaslužuje, sigurno je poznatija knjiga, po filmu Istočno od raja, gde je glumio James Dean. Knjiga napisana je 1952. a film 55. I mislim da je to prvi film Jamesa Deana, koji je, nažalost, i poginuo te 55. ali da ne pričamo sad o filmu. Dakle, priča zasnovana poprilično i na biblijskim motivima, o bratoubilačkom tom procesu Kajina i Avelja, o nastanku, o postojanju, o praštanju, o ljubavi, dakle, čak i u radničkoj klasi dešava se u oblasti reke Salinas, koja se uliva u okean u zapadnoj Kaliforniji. I dosta je o tome. Znači, klasik, provereno, unazad, evo, skoro 70 kusur godina, je uvijek na nekoj rang listi za čitanje što se tiče klasika
u prvih 10. Dobro, i na kraju da predstavim nešto što nije klasičan roman, ovo je Bojan Lajković, Medvedi na putu. O ovome moram da priznam da ne znam ništa. E, onda treba da je kupiš ili da ti ja poklonim. Znači, Bojan Lajković je osnivač Kupujem prodaje. Aha. Možda najveće internet platforme u regionu za kupovinu i prodaju polovnih stvari. Posle toga su ga kopirali, evo na primjer i Piratska pijaca, koja je vrlo uspešna, je možda po ugledu na Kupujem prodajem. On je moj kolega, kog ja nisam upoznao na fakultetu, što mi je veoma žao. To je tipična menadžerska knjiga za usavršavanje sebe, ali ja mislim da nema veze da li ste običan radnik, ili ste zemljoradnik, ili ste na nekoj funkciji, ovu knjigu treba da pročitate, jer to je supstrat njegovog iskustva. Posle fakulteta koji je završio, dakle, elektronski u Nišu, otišao je u Holandiju, tamo je počeo da radi u Kraljevskom Telekomu i tamo je radio na prvim mobilnim telefonima, na prvim pametnim telefonima, na prvim grafičkim smajlovima, upoznao je i Japance i tako dalje, tako dalje. Ipak je odlučio, dobio otkaz, pa se ponovo zaposlio u tom Telekomu, pa je, i to je Kraljevski holandski Telekom, pa ipak odlučio da pravi nešto svoje i sa bratom koji mu je ostao u Nišu su smišljali šta da rade. I počeli su da rade platformu Kupujem prodajem i onda je čovjek izložio iz svog ličnog iskustva nešto što svaki preduzetnik, čini mi se, prolazi kroz život. Kako mu je napredovala firma, sa čime se on suočavao, sa kojim izazovima, šta je koristio od pravnih saveta, od ekonomskih zajmova, kako je regrutovao ljude, kako je motivisao ljude, i to je izložio u 85 kratkih priča, ja bih rekao kratkih lekcija o preduzetništvu, koje zaista treba da pročitate, i to je knjiga koju sam takođe puno puta poklanjao, a meni je poklonio moj sin. Aha. Eto, znači nešto mi je poklonila direktorka biblioteke, nešto mi je poklonio moj sin, nešto sam dobio preporuke od mojih prijatelja, i tako ja nekako vršim filter tih dobrih knjiga. Jer ja svakako vama neću reći da pročitate neku knjigu ako na mene nije ostavila snažan utisak. Dobro, evo da ostavljamo polako i izlagače da se pakuju danas, poslednji dan Salona knjige i grafike, da vas pitam planovi za čitanje, pre svega za sledeću godinu, ali sad imate neke planove? Pa, pravo da ti kažem, ako imaš neku preporuku, daj mi je. Ja sad čitam dve knjige koje sam već čitao, ne čitam knjige po više puta, ali evo sad sam počeo. Počeo sam ponovo da čitam Papagajevu teoremu. Na stolu me čeka knjiga Guillaume Musso, Central Park, pošto je on mnogo popularan francuski pisac, da vidim šta on piše. I čeka me njegova knjiga Devojka od papira. Ali nešto ako imaš interesantno za preporuku, evo, pokaži mi. Evo, prvo što mi pada na pamet, preporučujem, to je izdala izdavačka kuća Buka i to je zapravo četvoroknjižje Karla Uwe Knausgora, jednog od najznačajnijih savremenih svetskih pisaca. To je knjiga koja se zove Proleće, leto, jesen i zima, zapravo četiri knjige, i to je knjiga koju on počeo da piše posle velikog uspeha njegovog ciklusa Moja borba, i kad je trebalo da mu se rodi ćerka, on je počeo da piše o godišnjim dobima. To su zapravo preporuke šta treba da očekuje njegovu ćerku kad se rodi i šta da očekuje. To bi trebalo da čite onda mladi roditelji. Da, da, ne, ali on piše o raznoraznim fenomenima, kako izgledao telefon 76. i šta je njemu predstavljao telefon 76. na primjer, a da njegova ćerka koja će se roditi verovatno sa telefonom ne bi prepoznala aparat uopšte, da je to ta isti, da to ima isti naziv. Internet ili ima na sajmu? Da, da, ima. Kupit ćemo. A evo, ja tebi poklanjam Semper Idem. Tebi je teško pokloniti knjigu jer mnogo čitaš, i ovo je knjiga, koliko sam razumeo, koju nemaš u svojoj biblioteci, tako mi je drago da ti je poklanjam. Hvala, i vidimo se, nadam se, i sledeće godine na sajmu, pa vidjet ćemo da li ovde ili na sajmištu. Najbitnije je da bude sajam knjiga i da bude dobro organizovan i da ima ovako velikog interesovanja i izlagača. Namerno kažem izlagača i izdavača, jer se to razlikuje. Da ima veliko interesovanje izlagača, izdavača i posetioca, naravno. I da ove godine završimo i preseljenje biblioteke iz prinudnog prostora na bazenu u pravi reprezentativni prostor u Domu vojske, da napravimo jedno dobro otvaranje biblioteke. Sad sam se pre snimanja ove emisije čuo sa Karijem Pešićem da napravimo i u Pirotu promociju njegove knjige, i on je napisao autobiografiju, ja sam bio na promociji njegove knjige u Beogradu,
i zaista lepo napravljena promocija sa puno gostiju. Dakle, to su nam evo zadaci za ovu 2024. godinu, a Bože zdravlje da sledeću godinu organizujemo sajam u jednom namenskom prostoru i ja se pribojavam tog prostora, ali verujem da će on odgovoriti ozbiljnosti organizacije ovakve manifestacije i to će mu biti najbolji test. Hvala i vidimo se sledeće godine. Hvala i vama. Poštovani gledalci, pratili ste poslednju hroniku jubilarnog 25. salona knjige i grafike koji je u minulih 7 dana održan ovde u Hali K. Najavljuje se da će od naredne godine i ova manifestacija biti organizovana u novom sajamskom prostoru koji se uveliko rekonstruiše. Do naredne godine, prijatno i čitajte!